Da li bi Bambi Tošić došao u Partizan da Miroslav Đukić nije bio trener Partizana? Retoričko pitanje. Pitajte Bambija Tošića. Za početak. Da ne idemo dalje, znate? Da je bio neko drugi, neko zvučno ime superligaškog fudbala našeg, da je pozvalo Bambio i Bambije, dođi, ono, na moju reč, majke mi, bit će ludilo. Malo sutra.